taj televizor je u boji. Jer ste vi imali televizor u boji, mi nismo znali. Mi smo ti bili. Mi smo ti moja Marija. Imali televizor u boji, nismo mi ti. Bili sirotnja. Ali ne znam. A kako ti je? Ali ti imaš 4 dugmeta, ja ne znam kako tu. Kako ti možeš vidjeti moja takve dugmete? Da. Koliko ti baba, možeš vidjeti takve male dugmice. Pa to su 4 dugmice. A ja prebacim, pa ne znam, pa me vidiću ja. Kažu da sam ja nešto pakija. Evo, više gotovo, ne znam. Ajde, da, nemojte mi mog trivića. Nađi druge matke. Šta je? Šta je, koji kurac? O seksa, Aj to ja Dođi se u Comedy Pub. Ti razvarim pizdurinu, neće da za sebe. Hoćeš kurac? Još seksa, Da, pokažem. Još seksa. Alo, još seksa. A nabijate se, a? Dobro. Možemo se mi pridružiti nabijanju. Vidite koliko godina ima. Bić! Ti tamo, Reci pusis. You pussies, bitches. Kuro! Da, ti. Da bar da ispala iz prozora. Natakne se do tebe na kurac dolje. Nagini se kroz prozor. Kad tamo gore, ko zna neke pičke. Koliko imaš godina, Alo! A ja mislila! Vas gore zetoga, kata zovemo? Kako znaš, 1, 2... 12. Ima 11, da. Kako onaj, kako zove ono? Kako, nemojte mi... Ovo još snima, evo.